Pe finish me jebeš, nemoj me jebati be. Nemoj me jebati čoče be. Ovo je finish, on... Na visoke prete da je kriza parkirana. Od glave do pete maskirana, markirana. Drugaricama u vipu gori crna matirana. Kući vodi mi u džipu na prvu me matirala. I poda si mi, krašili, to smo vam prvi put krašili. Danas igramo trku sa Simeunom ili ti igrati S4 Switch u GTA ili kako već. Nebitno, on je tu, pozdrav za njega. Što je tu, meni je laguje net, tuko vidim. Dobro, tu smo. Tako da. Ja sam trenutno prvi, nadam se da će i ostati tako. Ako malo samo kao na početku, izvinite, jebe me net, ono strašno. Tako da izvinite, bit će od puta dve ili tri trke, vidjet ćemo. Ako bude jebavalo, bit će dve samo, tako da. I ponadaj da se ne bude onako dugo čak lip 20 minuta kao prš kuć što je desio se, ali radite, nema veze. Bilo pa bilo, jebi ga. Moja bolja nekada i takav klip. Nema veze. Okej. Okay. Tu smo. Simeon je tu, sljedeći put će biti njegov zvuk, pošto sad trenutno nema, ali sljedeći put će biti, tako da. Ne brinite se, sad snimamo sa njim, prš put sam sa Irojom, bit će i on je tu online, ali vidim da nije ušao, nema veze. Pozdrav i za Iroja, bit će u sljedećem klipu on tu, tako da. Nebitno, ne mojemo skokove da zaobiđemo ih. E, ovdje sam se ja sad sjebo sam se ono ljudi iz žešće. Sad možda me stigne on. Pa ja, možda me stigne ljudi, sad će mi stići. Ja sam pukao, tako da. Nema mi tu. Ne mojaš da skačeš, ono bit će. Gluposti ono skakati ovdje. I stat će mi ova stunt kamera više koji iđava ono. Nadam se da nije neki težak volo raditi ono. I već se jebem ovdje i previše koliko sad vidim. Jo jebate, ja sam failovao, znači moja se skoči na ovaj skok ovdje. Na ovaj skok, znači moja se skoči. Tako da. Nije tamo Simeune. Skok je dole ovdje, to jest gdje sam ja sad. Tako da. Nadam se da ovo nije teško volio raditi ono. Dobro, okej, okay, pukao mu net, evo ga, to je siglo, sad se vraća, jebi ga. Biće i njegov zvuk u jednom od sljedećeg klipa kad se popravi Skype, a ovako će biti samo od ovog Simeuna, tako da. I da ljudi, tražali ste ove trke, podržali ste prvi klip Excel, ono, 500 prikaza za dan, ono, svoje 500 prikaza, tako da. Nije loše, nije odavno bilo tako. Pred finish me jebeš, nemoj me jebati be, nemoj me jebati čoče be. Ovo je finish, on... Fus, ranje ti pojubim, neće mi nemoj... Reći da će vaj ovaj da me pobedi. Dobre, sve jedno ono. Ajde ljudi, ovo je te sad da se ujebem ako bude me ovaj pobedio. Nije pobedio, dobro je. Sad ćemo. Ljudi, ovo je nemoguće be. Jer me ovaj toliko jebe ili šta? Ovo me jebe i previše. Okej, okay, ljudi ono. Ovdje me se moto čoče ko me sad on pobedi. A vero ne, neće moće stigne. Nema šanse ono. Imam ja ideju kako ćemo i šta ćemo. S ove strane malo da se zaletim ovdje ljudi pred finish me jebe. Ono, žestoko me jebe. E sad ćemo imamo šta će se desi. Ajmo, 3-4 sad ljudi. Nemoguće ljudi, ovo nema šanse be. Ljudi jebote ovo pred kraj, pred finish me, sam finish me jebe. Idemo ljudi još veći zalet, ne znam šta kažem. Idemo ljudi odavde da probamo. Nadam se da on neće završiti, ako završi ono da se pozdravim. Evo ide i on za nama, tako da. Nema ljudi ovo teoretske šanse, znači ono, ne znam šta da radim sad ovdje. Zastavio GTA trku ono. Ali ne znam šta da radim. Okej, ovdje nema šanse, znači moraš da ideš. Koliko vidim odavde, samo idemo reći da će da mu leftuje. Samo mi to nemo reći. Ok, ono ljudi, tu smo. Evo ljudi, završili smo, uspili smo nekako iz, ne znam nijak koliko puta ono tačno. Napoju veje sneg, ljudi ono. Mislim to je kod nas u Srbiji sad trenutno, ne znam kako je kod vas, pišite mi. Sam sad ni meni puklo internet ono. Dobit ćete na F.
jebiga. 10 sekundi još. Okej. Okay. Kao što vidite ljudi, konačno ja da pobedim. Tako da. Prva trka jeste me jebala offline. Joj jebote, ima me jebati bre. Dobro ljudi, to je to za ovaj klip, jedna trka, tu je bio sa mnom Simeon, veliko hvala njemu za klip, tako da ja sam pobedio ovog puta, njemu je nešto zabolo, nema nije pojma, ali nema veze. Veliki pozdrav za njega, tako da ostavite like, comment, share, sub ako hoćete još ovakvih klipova, tako da veliki pozdrav sve vas, čao.